Papa je došla do ovce Suzi da se igraju. Zdravo, Suzi! Zdravo, Pepa. A zašto nosiš masku na licu? Da me niko ne prepozna. Ja sam član tajnog društva. Mogu li ja da budem član? Nije to tako lako, Pepa. Moraš da znaš tajnu lozinku. Koju lozinku? Fluba duba. Fluba duba. Tačno, primljena si. I Deni pas je došao na igru. Zdravo, Pepa. Zdravo, Suzi. Šta? Ja sam član tajnog društva. I ja takođe. Stigli su Pedro Poni, Maca Kendi i Rebeka Zeka. Zdravo! Pepa i Suzi su članice tajnog društva. Možemo li mi da se pridružimo? Nije to baš tako lako. Morate da znate tajnu lozinku. Šalama kuki. Šalama kuki? To nije ona moja lozinka. Stalno se menja. Iz tajnih razloga. Jesmo li sad i mi u tajnom društvu? Primljeni ste. I šta ćemo sad? Da radimo tajne stvari u potaji. I tajno idemo na tajne zadatke. O čemu vi to pričate? Dajte nam primjer tajnog zadatka. Da, pokažite nam. Pa, evo Pepa će. Ali ti nosiš masku, Suzi. Dobro. Evo, moj tajni zadatak je da nabavim kiksiće. Pazi sad! Ovca Suzi je tajnovita. Mama, smem li da odnesem drugarima malo keksa? Molim te. Naravno. Izvoli. Hvala, mamice. Ovca Suzi se vraća s keksom. Ura! Pa, samo neki odrasli. Gledaj! Hoćete li malo soka uz te keksiće? Kakve keksiće? Keksiće koje sam ti dala za drugare. Jao, Suzi! Šta je bilo? Mi smo u tajnom društvu, a Suzi je odala tajnu i sve je pokvarila. Mogu li ja da se pridružim, molim vas? Molim vas, oduvek sam želela da budem član društva. Nije to tako lako, znate? Morate da kažete tajnu lozinku. Koja glasi? Pika nidl nudl. Pika nidl nudl? Tako je. Primljeni ste. I šta sad? Vidi! To je tata prase. Pričajte sa mojim tatom. Dobro, ali nemoj da odaš tajno društvo. Može? Ujo! Tu ste, mama ovco. Šta ima novo? Tajno društvo. Ne! Oduvek sam hteo da budem član tajnog društva. Hoćete da me primite? Ne možeš ti, tata. Ti si odrastao. Pa, i moja mama je odrasla. Dobro, ali mora da zna čarobnu reč. Koja glasi? Papa didl dudl dam. Papa didl dudl dam? Primjen si. I šta ćemo sad? Pazi. Stiže mama prase. Prati mamu. Ispota je. Tata prase? O, zdravo, mama prase. Šta radiš u tom žbunju? Ja, tajno društvo. Ja sam od uvek želela da budem deo tajnog društva. Ne, pa ne mogu valjda svi da se pridruže. Da, onda ne bi bilo tajno. Ali možda ne mora da bude baš tajno društvo. Možda je to javno tajno društvo. Tako je, i svi su dobrodošli. Dobro.